Pravit će neke specijalne emisije na televiziji Pink vezano za Šabana Šaulića i ovo sve desilo tako prerano iznenada. Najmanje što sam ja mogu da učinim da ove večeri pustim jedan deo iz njegovog poslednjeg gostovanja u emisiji kada smo posetili naš rodni grad Šabac i njegovu rodnu kuću i popričali o nekim stvarima. Evo čisto malo da se podsjetimo kao i memorijam i sećanje na najvećeg pevača narodne muzike na ovim prostorima i još jedan put saučešće i porodici i prijateljima. Idemo da vidimo taj prilog. Mi smo u legendarnoj ulici Ande Karabegovića u Šapcu i dolazimo do... Evo, baš dolazimo pred moje kuće. E, ajde se pomerimo ovde. Nema, baš budemo na sred puta. To je, nažalost, ja nemam ni ključ, nemam ništa. Je li ovo kuće? Nisam, da. To je ovako već malo novijeg datuma sagrađeno. Srušena je ona prvobitna ona kuća koju sam voleo najviše na svetu. Tu je bila i česma neka. Na četiri ćoška su bile četiri kafane. Uvek se skupimo tu negde na centar, dođemo i slušamo te jednu, te drugu, te treću, te četvrtu muziku. Da. Tu je bilo pomodarstvo da svaka kafana ima po tri, četiri konobarice. Pa to smo mi njušili. Ti je bilo, kakav si bio đak? Pa što ja sam bio, recimo, neke predmete sam bio izvanredan. Pogotovo matematika, što je zanimljivo. Svi su mrzeli matematiku, malo su vodili, znaš, ono, fiskulturu. Nas tri je bilo džaka koji smo se snali takmičili. Ko će pre da digne ruku? Pogotovo kad je matematika. Matematika je jedan od najtežih predmeta bio. Ali nas tri smo se non stop takmičili ko će pre. Čak nekad... Dignemo ruku i prvo što... Se postavi, da. Kad postoje pitanje, toliko smo bili sigurni u to što smo znali. Uglavnom, u školskom dvorištu su uvijek bile utakmice. Znaš ono, razred protiv razreda i tako. Da se, ja se sećam da sam ja bio čak i selektor za odabir školske reprezentacije. Posle škole, ovo bio fakultet, tu sam bio non stop, tu sam počeo i prve pesme da učim. I onda se sećam da me stric naterao da pevam. Pevaj mi, kaže, ono od Esme Redžepove Čaje Šukarije. I šta ću ja počet da pevam, možda bi ja gledao i da eskiviram to, s obzirom sam voleo futbal više nego ište na svetu. Možda bi ja njega nekako i eskivirao da on nije ono što je jesno, a bokser. Ne sme, pa deće ne. I to ono kao te bio. Puta, ja više ne znam s kim. Menčavo sam se i razvodio s kafanama telegramskim. Iako smo mi kasnije napravili našu reprezentaciju pevačku, gde sam ja takođe bio kapiten, imali smo isto dobar tim, Miša Mijatović, Haris Činović, pa je bio i Miroslav Ilić, Marinko Roković, Radiša Urošević. Jeste bio najbolji tu? Ba ja mislim da jesu. Jednom prilikom baš igrali pevači sa ekipom, i sad ja kad bi mogao da se setim tog mesta kod Požarevca, jedan fini teren je bio i ja sam jedno dva put uglavnom dolazim do halfova koji mi predaju loptu, a ja je prenosim recimo po levoj strani preko centra igrališta. Jedan put, drugi, treći put istrčiš odavde do tamo, skoro do njihovog 16-terca i ja vidim da ja damfa nemam, da ja ne mogu da dišem. Počeo sam, a pušač sam, od kako sam se rodio, čini mi se. I ne vredi, vidim, ne mogu da dođem do daha. I onako, obično kažem, za stadion da je to livada, ja preko livade, pod neku česmu, i odvo sam došao se. I tad je bilo, rekao sam, neće moći, rekao, Šabane, više, kakvi. I onda, eto. Možemo neke fotografije, možemo to da vidimo. Možemo.
I igrali protiv nas, te želje. Ja sam igrao za Polet, pa došao iz Poleta ovde za želje. Ja sam čekao. I ovaj, dobijemo ih 4-2, 3-0 vodim. Ja u prvom minutu dao gol. I oni nisu znali, kaže, nisu znali, večera je bila na Starom gradu tamo. I sad oni komentarišu u Bugari, kaže, jao bre, Vatko, ko je me u taj igran dobro, mnogo dobro. A sad već imao ploče s njim. To je mene, kaže Šaba Šaulić. Imamo sitne njegove ploči, volim, obožavam ovo. Sve, časa red. I onda dođe taj njihov trener i normalno cela ta njihova ekipa, rukovodioca. Kaže, jel možeš ti, kaže, da mi potpišemo ugovor s tobom, kaže, da ti pređeš da igraš za Levski. Kada ti je bilo najteže u životu? Izboli su me nožem. Ja, haustor kakav je, nema svetla tu. Ja sam ušao iz hodnika jednog koji je imao svetlo. I jedan put taj haustor koji nema svetlo. I jedan put mene ruka jedna povuče u tu tminu, u taj mrak i počeo me bodu tu po leđima. I ja sam mislio da sam skončio, gotovo. Samo sam osetio... U stvari, s obzirom da sam ja sportista bio, igrao fudbal, ja sam gledao to nešto da eskiviravam, da bežim, da se krijem. Pritom ne vidim nikoga kod ćorava kokoš, znaš, mrak je to. A pritom oni su navikli na mrak i vide me. Dobro, jer oni su tu čekali. I onda su počeli me bodu i ja sad kao nešto bežim nazad, kad ono od nazad, onaj tras, ono ko u sir tu uđe, tu baš ono gde je taj srećom nije u taj nerv, u taj mišić pogodio, nego je van negde. Tako da sva sreća ja sam samo video kad su oni uhvatili ta vrata koja su ogromna. Znaš kakve su te ti ulazi u Austriju, u Nemačkoj, to su one stare, one stara ona vrata, ono ogromna. Znaš, ono samo sam vidio kad se otvaraju neka vrata i zatvara i tutnjaju neka dvojica, beže. I sad ja ne znam kud ću onako ufalšovan. Pri tome je udario jedan nečima. Mislim da je to onaj bokser. Znaš onaj bokser, ono gvozdeno. Tu me imao sad tako jednu veliku brazgotinu koja, hvala dragom Bogu, prošla, nije se desilo. Ti si bio ozbiljno životno ugrožen. Da. To su imali nameru da... Pa ja sam mislio da sam iskrvario. Znaš, ja sam onako i ranjen. Nisam znao gde ću. Ako izađem napolje, vidjet će da nisu završili posao. Rekao, pa da idem ja nazad tamo da sam došao. Čekaj, misliš da su oni imali baš tako da te ubiju? Pa kako kad te bode neko nožem, šta je drugo mogo da ima? Kako si se osjećao dok si nosio periku? Kako? Pa nikako, jedva sam čekao da je bacio. A što se je nosio? Dara, tad je od prilike nije bila... A znaš šta? Ja sam u stvari bio navraćen da to uradim. Ja sam imao pristojnu kosu. Jesto je da su bili malo zalisci veći. I to me i upropastio. Ako se sećaš onog za mazanje, kao da ti kao sija kosa. To smo kao klinci, znaš, ono, voleli da imamo takozvani fit. Fit. Ja sam to stavljao onako, eto, mislim, kao dobro je to. Međutim, kako sam ja to više stavljao, ono sve više kosa beži iz glave. Te tako da sam počeo da gubim kosu. I onda sam u Nemačkoj na nekoj turneji, bio je taj koji je bio i menadžer, a i pevač, bio je i kolega. Kaže, ja poznajem ljude koji prave te, kaže, tupe, tako zvane. Nije to perika kao perika. Da, nije full, to je taj deo da pokrije malo da nema. Oni su meni to obrijali, taj deo, i onda su mi stavili to, normalno unutra lepak neki, i onda zaheftam ja to na glavu, počešljam lepo, i onda ispadem ko nov. Znaš ono? Ali je bilo mučno. Ali ti ovako odlično stoji. Mučno je bilo strašno. Ali jednostavno tada nije bio trend da može muškarac da bude ćelav, da to bude, kao ti kažem, kao obrijane glave, da to bude deo imidža, deo fazona. Pa dobro, ja sam imao kosu kao mlad, znaš, stvarno sam imao kosu, ja ne znam, to možda potvrde sve oni koji, recimo, konzumiraju moje pevanje i moje pesme i ploče i CD-e.
da sam ja slikan na Kalemegdanu ovde, kao Vinetu. Kosa duga, olika, crno, znaš kako sam kosu imao, strašno. Pa da li je moguće da od tog jela sve? Pa moguće. To je baš bilo bez veze taj fit. Sećam ga se, nikad ga zaboravite. Pa i ugasio se, ne postoji više. Pa zato što ne valje. Pa ne valje. Vidiš da me upropastio, ali kamo sreće da nisam, da sam ja to sve mako s glave i da sam ovako bio. Pa i da niste, vrto, bi duže prirodna kosa pošle. Ma nije, i lakše mi je ovako mnogo, brate. Mnogo lakše i lepše i bar svi oni koji me poznaju kažu da lepše izgledam. Ne smijem da kažem da i ženske. To kažu neke koje ovako slučajno sretne na koncertima koje kažu bolje ti je tako nego onako neke. Sve sećaju, do duše, to su uglavnom malo starije osobe. Kad je muzička karijera u pitanju, kome ti duguješ najviše, a ko tebi najviše duguje? Pa ja zasigurno sam uvek pominjao Budimira Bucu Jovanovića koji mi je prvi snimio ploču. Kada sam iz Šapca otišao za Beograd i potpisao sam ugovor 5 godina s njim, ali sam otpoštovao taj ugovor sve kako je trebalo, čak sam i 1 godinu više bio s njim. E onda, kad sam ja došao iz vojske, međutim sam bio i u vojsci, onda je on tražio da ponovimo taj ugovor koji ja nisam hteo. Rekao, ako mi već nismo neki prijatelji i ako nismo nekako se zbližili, pa džabe ti onda i ta saradnja. Ako ti meni ne veruješ, pa ne verujem ni ja tebi. I onda je tu došlo do tog sukoba. Nije hteo da mi da pesmu za jedini održani festival u Parizu, koji je se održao 75. Nije hteo da mi da pesmu jednostavno dok ne potpišem taj ugovor. Ja nisam hteo da potpišem, a u međuvremenu sam u vojsci napisao par pesama, napravio u stvari par pesama i onda sam snimio pesme te za festival. Bila je pesma Ti si sada srećna i Verovah ti. I osvojio sam i 1. i 3. mesto. Eto, svaka čast. Sa svojim pesmama, normalno, gde mi je dalo podstreka i sam sam sve kasnije stvari. Zašto si se ponovo oženio Goca? Jer je meta neverovatna i vrlo ljubavna stvar. Ne, ja sam očekio da li sam je prevario da ćeš me pitati. To mi je možda, hoćeš to da ti pitam, ajde. Da li si nekada možda prevario Gocu? Jesam kad sam je oženio. Time što si oženio. I ne jedan put, nego 2 put. E pa to, dolazimo pitanja, ovo što sam postavio. To je to. Pa to je to. Pa to je neverovatna priča. Prevario sam je da se uda za mene, a ne 1 put, nego 2 put. Zato što smo se 1 put razveli, opet mojom greškom. Napravio sam, da ne kažem... Dobro, sad je već može se kaže, to pije vodu. Jel' tako? Da, može se. Da, neću. Ok, napravio sam grešku. Grešku sam napravio. I Pa ne, ludovo sam, znaš, malo. Pogotovo sa Radetom Vučkovićem, tim s kim sam i sređivao. Po 2-3 dana nismo izlazili iz kafane. Kao da nemamo ženu, znaš, ono, tako da žena poludila i kaže, slušaj, ako ćeš ti to tako, ajde mi da završimo. I ja onako, Isus se još nije otreznio, kažem, pa može. Kao da se razvodimo. Kao da se razvodimo. Nisam ja imao pojma da će ono to ozbiljno da shvati. I? Kad ona, Boga mi, traspo ozbiljno shvati, poturi mi da potpišem nešto i ja potpišem. A u stvari potpisujem razvod. Razvod. Bog te je mazo, kad sam ja došao sebi. Kad sam se otreznio. Sutra, preko sutra, kad sam ja došao sebi, malo kad sam se otreznio, rekao, pa ja se stvarno razvedoh. Kanjore, i šta onda? Te tako trči opet tamo, moli, kumi, traži, ajde, rekao, pre, ti si se zezala, rekao, verovatno, šta ti je, bre, koji ti je djela, ome kući sam, ne idem više nigde. Da nikad više neću ići u kafan. Te tako da, eto, to sam je prevario. Koliko ste bili razvedeni? 2 put sam je prevario. O, pa dugačka smo bili razvedeni negdje oko 15 do 17 dana. A, pa dobro, ozbiljno. I uspeo si da je 2 put preriš i da... Da. Veliki aplauz. Stara dobra priča. Srce moje deli se na pre i poslednje na mlade godine i žal što ostade. Shall
Veliki aplauz stvarno za Šabana Šaulića. Evo, ovo je najmanje što smo mogli da učinimo večeras i, kao što vam rekao, stvarno, živeće već. Eto, vidio si kakav je on bio veseljak i šaljivđija i da sedi, da se zeza i da popije, da zeta, najbolje čovjek. Da, čovjek s kojim si mogu da pričaš bukvalno 10 dana bez prestanka. Znači, nevjerovatno.